Crkva Svetog Nikole, selo Bašmakovo, Kaluška oblast, Rusija. Stojim u trpezariji. Evo kupole ovde, zvonik je ovde. Vidi se da su ovi polukružni zidovi nekako se ne uklapaju sa ovim zidom. Odnosno, oni su kasnije dodavani uz karniz ili u nešto slično. I sa ove strane je isto tako, eno. Samo su ga ovde zabili i zbušili negde. To jest, nije ni na koji način vezan. Spolja je takođe veoma jasno vidljivo da zgrada hrama sa stubovima i trpezarijama nije ni na koji način povezana. To jest, doneli su cigle ovde, pa tako je to šav. Ovde je to jasno vidljivo. Ovde se takođe veoma dobro vidi da je trpezarija naknadno dograđena. To jest, imamo prilično velike prozore na barabanu, ali sa strane trpezarije se vidi manji prozor i vidi se da je krov spolja ostao malterisan, a iznutra nije, tamo je bio tavan. Ali ako pogledamo u cigle, vidjet ćemo da je i ovde nekada bio takav veliki prozor. Evo, samo su ga zazidali, ovde se to dobro vidi, evo njegovih ostataka, evo ga u ravni sa ostalima. Eto, tu je bilo. Uzeli su ga, zazidali i napravili krov trpezarije. To znači da trpezarije ranije jednostavno nije bilo. Ali kako onda ovaj ogroman otvor iz hrama, koji vodi ka zvoniku, da li je on izlazio direktno napolje?